Znači mi početa škrpeška. Mama! Šta je sad? Gdje mi ona dukserca siva? Pa da si ti sklonila jednom, znala bi gdje je. A ne sve se čeka na mene. Urmar, gdje će bit? Gurc? Da, mama, treba mi, nema je, moram ić vani. Ovi me briga, gledam seriju, sad je počela, odmah me bi uzurite, odmah nešto treba. Daj, mama, žuri za kasniću, nema. Ako ja ustanem i nađem glavu, ću ti otkinut. Pa kad nema, nema. I serije, ja pogledat ne mogu. Ajme, nema da brvacu. Ako nema, nikad ništa nema, možda vrata odvalim se, nada, čeri, u šta gledaš, iz prednosta ti stoji, Bog ti oči da ono žmiri. Ne može naći, vidiš da možeš se nada. Samo da osušim kosu, izlazim. Hajde, hajde. Gdje ćeš to ti? Odo se mnom na kaf. Jesi to prala kosu? I mokre glave misliš vani izađi? Pa ja sam oprala, sam usušla. Pa misliš ti šta? Od šekrete hazmoje fikreta od sesavnje njegove curce se okrenula usta kad izašla mokre glave. Upalu mozga pasovala u bolci za glavo i ti misliš takve mokre glave ić vani. Nije zbogam, ne... Aj, mama! Ma nešta, mama, ništa, mama! Vraćaj se tamo! Ma šta će mi, šta će mi se skript, neće ništa... Možda te nema, pa razmišljaš ništa s tom, da služi ili ti šta osim za frizuru? Gdje, mama, molim te! Reč te Hazmu! Joj! Bože me, sačuvaj! To ništa, ne, to samo bitno da se sredi, da ide vanj! Ostalo ništa, mokre glave, upo zime, ono, piš... Mama, treba li ti pomoć šta? Ma ne treba sine, sad će mama ovo riješit. U ovoj kući niko ništa neće, te se na mene čeka. Meriju, sisavaj, peglaj, sklanjaj, samo da me dva dana nema. Samo da vidim na šta bi ovo uličilo. Nek si ti razgrnula za Instagrama, ono se slikaš, kuća će se sama oči. To niko ne bi porigao, ništa rukama svojim, ništa, ma pero ne daj Bože. Se nada čeri da ti ruke nešto bude, ništa. Moja ti, ja... Čekaj, Bona, da vidiš one se nade, mulja se nekako izašla. Grdne rane, sve usko na njoj, crno nešto obupa. I gore neku crvenu majicu na tufnice. Ono ništa nisače. Ja moju nikad ne bi naku poslala da mi iskuće izađe, glavu bi joj otkrila. Vidla sam neku noć u neki momak dolazio, a momčić. Ne znam, Boga, mislim da je gore iz onog sela. Boga mi ova gore mala Andina mi rekla. Jes, Boga mi, aha. Jes, jes, ta čula sam, Boga mi da ispite nije položila. Samo voda, kažu tamo po kafama. A njeni se slomše, samo rade. Čula sam i onaj Hazim, jadan im u jesera. Sve da im obezbijede, ono samo skate na kaf. Bože me, dragi, zakloni, saču. Oj, draga Dženana, danas će mama na informacije. A ti joj još nisi rekla za one jednice neopravdane. Eto, da sam joj rekla, baš bi s tobom sad pričala, Jarane. Ne bi me bilo. Sastavljala bi me po cesti. Pa štaš sad? Ne znam šta ću sad. Nemoj mi se smijat. Ništa ti ne brin, riješi to tvoje sekra. Haj, čujemo se. A, dobar dan, teta Mljesa. Kako se, gdje se nada? Čeri Dženana, otkud tebe? Bo, hvala Bogu, dobro je sve. Evo krenula malo na informacije, se nađe da vidim šta se u školu dešava. Ona je ostala kod kuće malo da poradi. Šta ima kod tebe? Kako su tvoji? Gdje si to ti krenula? I mene je malo prije sami džavo spasio. Mama isto krenula na informacije, ali nažalost nema danas razrednice. Čeri, dobro pa mi reče da ja džaba ne idem gore do škole, doću drugi dan, ništa. Haj po salami svoje pa se vidimo, Čeri, hajde. Gospodine, mogu li samo da platim, pošto žurim na ručak? Može, gospođo, naravno, evo i mi ćemo na ručak brzo. Sad će vama mu jesira graha. Alile, se najde, hajte graha! Najde, ajmo graha! Haj se nada, čeri, haj da te mati nauči. Haj čeri se nada, sve će ti mati fino pokazat. Hoću Boga mi, hajde! Zavrati rukave, pobrašni prvo, pobrašni čeri se, pobrašni. Pa će ti zlata kosu skoj. Pobrašni, stavi još brašna. Smotaj, smotaj brže. Polako, polako. Ne može tako, ne može čeri se, nada, vidiš li da ne može da ti puca. Kad je kecelja? Još. Brže, motaj, nemoj toliko dizati. Neće se sama razviti. Nećeš i toliko, nećeš i toliko, ispašće. Ajde, ne slikaj me. Aj, kao ono ja ne gledam, znaš, kao ja ono. Smotaj. Oba dvije lijeve, uzmi oklagiju i podigni. Se nada, podigni fino, uzmi oklagiju i podigni. A nije će! Daj tu oklagiju!
se ti znaš za Instagrama slikata, pitu razit ne znaš, teško kući u koju ti dođeš. Vidi, ni zašta te Bog dao nije. A mi si ne ustani u školu, zakasnio si. Koliko je sati? Sad će 8. Oh, nikad vode nema. Amire! Sjedi se, Nada, sjedi. Nemoj čošak ne valja u čošak, sjedi vamo, fino, nije se udat. Čer se, Nada, ti samo dodaj Amil tamo. Ne bi na kafu, ali... Evo uzet ću ja. Neš, ne valja vraćenu kafu od trudnice. Nasuću ti drugu. Gdje će se Nada raspi sebi još kafe? Nemoj preko ruke sipat, ne valja to! E da sebi dospijem još malo. Nemoj Bona doliva tu da ćeš se vapit. Nada, ajde malo plati račune, doći radnici da poprave ono tamo. Spremila sam i kafu, pa samo zaspi kad dođu. Hoću! Ajde. Kad ste prije završili kafu popili sve, pa zašto se toliko zadržava? Niste kafe pili. Kako niste, nemoguće. Senada će... Pa Sena... Vidje spava! Pa Senada će ustaj radnici, odošeni kafu nisu popili! Šta sam ti ja rekla? Pa jesi mi rekla da zaspijem? Pa jesam ti rekla da ti zaspiješ ili da kafu zaspiješ? Pa ja nisam ja trebala zaspat. Bože me, sačuvaj za plan. Mama, mogu vanj? Pitaj, čače. E, tata, mogu vanj? Pitaj, mater. E mama, gdje mi je ona majica? Evo ti u sušilci. E mama, odakle ću uzeti pare? Eto u novčaniku. E mama, gdje sam mi ostavila njenove patike? Eto i na hodniku. Gdje mama?